Ljane, naravno da je pomerio, sad bi bilo 12 sati popodne. Ja kad sam video, brate, ja sam stvarno rekao, šta je bravo, ti smo spavali, teško se budim nešto, šta je to? Jel čujete vi zvon ujutro? Da, normalno se. Ne. Pa kako ustaneš? Pa kako pismo. Muziku ne čujete? Ne, nemam muziku. Miljane! Ja složiš tu, što ovdje mi je to pomagim, ja bi ovdje bila samo me zezat, što